Tako da, kao što možete vidjeti, ovdje je 22, vidite kako sam ga napravio, nije mi baš neko najbolji ispao jer nemam više kockica. Ovaj neko ću možda da ga doradim sutra, ali nemam osigurače, to jest one plave prstenove, one koji bi stavio ovdje da se ne tara jedan papir u drugi. Tako da, to ću sutra morati negdje da nađem. Ovako vam to nije loš, znači ove sam točko je skinuo sa dava petice, jednako dava petice nemam delova da ga završim. Tako da neko sam ga ovako neku radio pa i tu ti dođe jedan propeller i ovamo drugi. Možda mi nos nekako nije dobro ispao, možda mi nekako nije ovo nekako najbolje ispao za 22, ali ja sam se nekako maksimalno potrudio da uradim sa ovim delovima znači koje imam. Sutra ću možda pošto se našao još neke ove bele. Ali, nažalost, ne mogu dno da uradim kako treba, zašto nemam dovoljno ovih pločica. Znači, ja više ovih pločica nemam, mislim, nemam sivih i to. Mislim, imam sa 26-ice tamo, ali neko, mislim, ajde, možda ću i nju nekako, ali... Ali sa 26-ice, mislim, ajde, možda bih i mogao nekako da to uradim sa 26-ice. Vidjet ću to sutra nekako, te pločice nekako da rešim, ali... ali nemam više pločica, mislim, i tamo na 26 imam, tako da vidjet ću, možete skinuti sutra sa 26 pa ću staviti na ovaj. Pošto onako 26 ne koristim, neko mi je malo žao, jer da skinam sa njega, ali možda ću i morati sa 26 neću sigurno, tako da, to je bilo to, vidimo se neki onaj, neki pozdrav.